Dobro večer, dragi gledalci. Dobrodošli u emisiju Otvoreni ekran iz studija televizije Kanal 9 i ovog puta vas pozdravlja Radomir Cirilović. Večeras ćemo imati jednu interesantnu temu, interesantnu za mlade, ali naravno interesantnu i za roditelje tih mladih. Naime, radi se o studentskom centru Novi Sad. Koliko znamo o tom našem centru, koji je zato zaista impozantan i koji datira od 54. godine još. Studentski centar Novi Sad je ustanova studentskog standarda. Osnovna delatnost studentskog centra jesu smeštaj i ishrana studenta Univerziteta u Novom Sadu, čije su školovanje finansira iz budžeta Republike Srbije. Od svog osnivanja 1954. godine, studentski centar je poslovao kao ustanova sa samostalnim finansiranjem, zatim bio u sastavu univerziteta, da bi posljednjom reorganizacijom 1993. godine bio uređen kao ustanova studentskog standarda, čiji je osnivač autonomna pokrajina Vojvodina. E, tako malo se podsjetimo šta je studentski centar Novog Sada ili oni koji nisu do sada znali da imaju informaciju. Nije zgorke. Kako se bliži početak školske godine i pošto je raspisan konkurs za prijem studenta visokoškolskih ustanova u Republici Srbiji, ustanove za smeštaj i ishrane studenta za školsku 2021-2022. godinu. Večeras sam odabrao temu emisije Smeštaj i ishrana novosadskih studenta. I u gost je pozvao gospodina Stevu Lazarevića, pomoćnika direktora za smeštaj u studentskom centru Novi Sad, kojim želim zahvalom što je došao u moju emisiju. Dobroveče, dobrodošli. Hvala na pozivu. Dobroveče. Dakle, gospodin Lazarević će odgovoriti večeras na određena pitanja, jer zaista želimo da što više informišemo gledalce o interesantnim temama, kao što je ovo večeras interesantna tema. Možda za starije nije, ali ako imaju decu ili unučad studente, onda i tekako jeste. Nakon što su u martu mesecu prošle godine dobili rok od 2 dana da se privremeno isele iz domova zbog, kako je navedeno, sprečavanja širenja infekcije COVID-19, novosadski studenti pobunili su se iz više razloga, naravno ne samo novosadski, nego i beogradski, a ta odluka je došla od resornog ministarstva i proglašenje protesta organizovala je omladinska studentska akcija zbog glasina da će domovi postati karantin, te da će sve stvari koje studenti nisu poneli sa sobom biti spakovane u kese i džakove, obeležene brojima, soba je obeležena na gomilu u jednu prostoriju i u domu. Kako to obično biva, preovlađuju i u ovakvim situacijama dezinformacije. Zahtevi su se odnosili osim na poboljšanje kvaliteta obrazovanja u tom momentu kada su protestovali, znači i na kvalitet stanovanja, te ukidanje ekonomske cene za boravak u studentskim domovima. Gospodin Lazarević, pošto su studenti negodovali zbog povećanja cene smeštaja od 15. jula, kakva je sada situacija, možete li objasniti našim gledalcima? Pa vidite, prošla godina je po mnogo tome, mnogo čega bila malo specifična. Naime, kada se pojavila ta nova bolešina, što bi rekli COVID-19, svi smo se malo našli u čudu, dobili smo informaciju iz našeg resornog ministarstva da je potrebno brzo reagovati, da se zaraza ne bi širila, da sve studente iselimo, to jest vratimo svojim kućama. Možda je to bilo ishitreno malo brzo, svi smo tako prvi put reagovali i naravno da su se studenti i bunili. Bunili su se zato što su se našli oni čudu, ne žele da svojim roditeljima ili svoju familiju prenesu ako postoji neki virus, tako da u roku 48 sati ipak smo u nekom dogovoru sa njima uspeli da ih iselimo. Oni koji nisu mogli da odnesu stvari, stvarno smo morali da pakujemo džakove, odlažemo učionice. Posle toga, kad se sve završilo, vratili su se naravno, hvala Bogu, živi i zdravi si u svoje sobe i nekako smo taj problem izgledali i nadamo se da se to nikad više neće ni ponoviti. Sigurno očekujemo tako mirniju situaciju, međutim kako procenjuje se
Boga mi, ne možemo biti spokojni, evo, danas od 10.000 i nešto pregledanih. Blizu 600. Blizu 600 je zaraženo od COVID-a. Šta vi mislite, kakva je tu situacija? Mislim, ako nastane ovaj trend bolevanja, kako se to manifestovati i kod vaše ustanove? Jeste, ako dozvolite da kažem, mi smo u toku 2020. i 2021. znači u toku periode ove zarazne bolesti imali, ako možemo tako reći, izuzetno dobre rezultate u sprovođenju naših mera da se korona ne bi širila. U principu je u svakom domu smo opredelili neku sobu za izolaciju. Mi smo nazvali COVID sobu da se to jednostavnije prepozna. Na svu sreću u sobi su jako retko bile popunjene, predviđene su bile znači samo za onog koje osjeća simptome, dok se ne utvrdi da je bolestan, može da boravi u toj sobi. Studentske organizacije su se organizovale pa su im donosili i hranu, tako da smo imali jedan dobar kontakt, ali na svu sreću, evo u ovom trenutku kod nas boravi 200 studenta, da vam kažem primjer, koji su ostali tokom leta. To sam htio da vas pitam, koliko trenutno ima? Trenutno oko 200 studenta, to je 96, ali mislim, kažemo oko 200 studenta. To su studenti izvan Srbije ili... Imamo i stranaca koji nisu mogli da se vrate, oni su u domu na sajmištu, iz međunarodne razmene, koje ostaju tokom leta zbog razno raznih obaveza. Imamo i studente poljoprivrednog fakulteta koji imaju obavezu zbog sezone nekih radova, imamo studente koji na FTN-u imaju dosta obaveza, tako da negde oko 200 studenta i kažem, niko od njih trenutno, i nadamo se da i neće, nije zaražen, tako da mislimo da možemo s ovom situacijom biti zadovoljni. Sporadičnih slučajeva je bilo, naročito u tamo domu ima A i B, imali smo dva puta po dvoje u sobi koji su zaraženi, međutim sve je to bilo kod tih mladih ljudi, verovatno je to tako, blagi simptomi, nikoga nismo imali sa ozbiljnom situacijom te bolesti. Tako da mislim da možemo na neki način, ako možemo reći zadovoljni, možemo reći da je ipak to dobro prošlo. U svakom slučaju nije bilo dramatične situacije, što želimo da se i tako dešava i nastavi. Pošto studenti koji žive u studentskom centru znaju da tokom leta, ako im ostanu neke stvari, a te njihove sobe izdate su, na primjer, za egzit, za nešto drugo, da se komisijski stavljaju neku učionicu koju odredite, znači, od svemu vodite računa, pa i u ovom detalju, tako da niko nije, što kažu, doveden u neku situaciju da ima pravo da se ljuti zbog toga. Jeste imali ove godine koliko, što kažu, stanara za egzit? Ješto, naravno, svake godine, prošle godine nismo iz opravdanih razloga. Znači, leto je jedini period kad mi u studentskom centru u principu možemo da izvodimo neke radove, zamolimo studente, preseljavaju se u jedan dom, uvek menjamo taj dom sada, ove godine je sajmište i 23. oktober, ostali su bukvalno prazni, da bi mogli majstori da uđu u sobu, da pogledaju da li je negde curi slavina, da promenimo i uradimo neke radove, da bi ponovo uspeli da studenti kada se vrate uđu u svoje sobe, onako kako treba. Za to vreme dok su sobe prazne, naravno iskoristimo priliku da ugostimo goste egzite i sve ono što se dešava u gradu, kao što je recimo sad biciklistička trka, imat ćemo 100 gostiju za biciklističku trku, to je Evropsko prvenstvo u brdskom biciklizmu koji se održava ovde kod nas, isto ćemo tako imati 100 gostiju, a za vreme egzita imali smo 1148, mislim, tačno gostiju, uglavnom iz inostranstva, mada je bilo dosta i naših, i to je neki prihod koji nam koristi za obnavljanje, naravno ulaže se u studentski standard, u neko obnavljanje, zanavljanje ili kako da kažem opreme. Nakon prestanka važenja izvođene odluke i ukidanju vanrednog stanja, kada ste pozvali studente da se vrate u svoje sobe, posle kog vremena? Prošle godine. Pa ja ne mogu sad da se tačno setim datuma. Ali nije dugo trajalo. Ne, čim smo dobili od ministarstva kako smo dobili mail, sutradan smo počeli sa prijemom nazad. Međutim, kažem, studenti, svesni su ljudi, nije bilo neke navale prilikom vraćanja. Studenti su se vraćali uglavnom po obavezama na svom fakultetu, tako da tokom cele sada ovog perioda nikada nismo imali pune domove. Samo su dolazili, oni koji imaju obaveze, odlazili, tako da malo su fluktuirali, nije bilo previše i nije bilo neke prevelike guže po domovima. Kao što je normalno i što bi mi želeli da bude, kako da kažem, malo živosti. Da, postoji li bojazan da će studenti morati i ove godine seliti se iz doma zbog situacije sa epidemijom koronavirusa i najave doktora Kona o razdvajanju vakcinisanih i nevakcinisanih. Čuli smo da doktor Kon kaže da moraju da se razdvoje đaci od 12 godina pa nadalje.
Kako je vaše mišljenje u vezi sa takvom jednim razmišljanjem? Pa vidite, kolektivni smještaj podrazumijeva i malo kolektivnu odgovornost. Ja mislim da dr. Kon i svi oni koji se bave našim zdravljem, koji vode o njemu računa, verovatno razmišljaju na temu. Pa ne bi bilo ni loše ako želite da živite u kolektivnom smještaju i da se vakcinišete, štitite i sebe i druge. Zamislite, kod nas u menzu uđe oko 3.500 studenta. Mislim da bi bilo korektno da neka vrsta zaštite, sem onog što moramo maske i dezinfekcija ruke, da ne bi bilo loše da budu i vakcinišeni. Pa naravno, što kažu, prevencija je, što kažu, ipak veoma bitna u svemu, pa pogotovo u ovakvoj situaciji. Sagledavajući kapacitete studentskih domova u Novom Sadu, naši gledalci možda i ne znaju koliko imamo domova. Ja ću da istaknem da Novi Sad ima 8 domova, na Limanu 1-2 doma, na Limanu 4-3 doma, u blizini Medicinskog fakulteta studentski dom Sajmište i na Grbavici imamo ove dva studentska doma. Koliko imam informaciju sa strane vaše, što kažu, sajta, kapaciteti su takvi da za ove 8 novosadskih domova je 2709 mesta. S tim što vi upravljate i sa domom u Zrenjaninu Mihajlo Predić, kapaciteta 208 mesta, i u Somboru studentski dom dr. Zoran Đinđić 143, što ukupno čini 351 mesto. Dakle, upravljate sa domovima kapaciteta 3 miliona i 60 mesta. 3000. Pardon, 3000, izvinjam se. Da li sam eto vidite, kad žuri se, 3000, dakle i 60 mesta vaš smeštaj čini kapacitet ovih 10 domova. Kako je tu situacija? Ćemo malo razgovarati šta ste radili, šta radite, to će biti sledeće pitanje, ali što tiče ova dva doma u Zrenjaninu i u Somboru. Pa vidite, u tih naših 10 studentskih domova, pošto ja gledam kao studentski centar kompletno, imamo situaciju da, recimo, u Somboru studentski dom Zoran Đinđić sa svojih 143 raspoloživa mesta apsolutno zadovoljava potrebe. Tamo imamo, ja kažem, učiteljski, izvinjam se, pedagoški fakultet. Dobro, naučili smo što kažem, niste pogrešili. Jednostavno, uvek nam ostane slobodnih mesta. Znači, svi studenti koji se školuju na tom fakultetu, a zadovoljaju uslove, znači njihovo školovanje se finansira iz budžeta Republike Srbije i nisu građani Sombora, imaju pravo da konkurišu i svi dobiju mesta. Znači, tamo taj problem nemamo. U Zrenjaninu je nešto slična situacija. Mihajlo Predić dom sa 208 mesta zadovoljava potrebe visokoškolskih ustanova koje tamo imamo. Poneki student ostane ispod crte, ali to nije tako strašno. U Novom Sadu je sasvim drugačija situacija. U naših 8 domova sa 2709 mesta, koliko smo rekli, malo, premalo za potrebe grada, pošto ovde nama konkuriše ukupno oko 4000 studenta. Znači, oko 900 studenta ostane bez mesta i uglavnom to se dešava u Novom Sadu. Tako da bi bilo neophodno, pretpostavljam, da se i planira izgradnja jednog novog doma i jedne nove menze, da se malo ublaži taj problem. Kažem, gospodin Lazarević, kakav je plan, što kažu? Uvijek se pravi plan za naredni neki period. Vi ste predložili nadležnim organima lokalne i pokrajinske, lokalne samouprave, pa i pokrajine, koji je vama osnivač i Republike, imali izgleda da će Novi Sad dobiti 9. dom? Ono što je u izgledu da će već naredne godine početi izgradnja jedne menze, studentske menze, kako bi se rasteretilo ishrane i da se smanje eventualne gužve prilikom ishrane, kaže, veliki broj studenta se kod nas hrani. U sretno vreme pre korone bilo je čak do 12.000 abonenata, znači korisnika usluge, što ne znači da su oni svaki dan svi na obrocima, ali u principu prolaze kroz naše menze, tako da bi jedna menza bila neophodna i koliko sam ja u toku, to se priprema već da startuje sledeće godine. Što se tiče, naravno, studentskog doma, koji je također neophodan, mi se nadamo da će uskoro, da je čak i određena lokacija, ali ja to ne bih govorio, to će reći ljudi koji se time bave, određena lokacija i da će nam uskoro početi i izgradnja doma. Verovatno naše gledalce zanima i cena smeštaja, malo na tu temu da prokomentarišemo. Dajte neku informaciju, jer se retko ta informacija može čuti u sredstvima javnog informisanja, pogotovo u dnevnoj štampi, tako da, evo, sad je prilika, pošto imamo vremena da i na tu temu nešto kažem.
Pa vidite, ono što ja kažem za kućni budžet, za roditelje, smeštaj i život u studentskom domu, sem što je vrlo dobro za studente da budu socijalizovani, da se druže među sobom. Cena je ono što je jako bitno, 1480 dinara košta mesečno korišćenje studentskog doma druge kategorije. To podrazumeva da nemaju svoje kupatilo, svi studenti na dve sobe jedno kupatilo. Domovi druge kategorije, ali inače su najpopularniji Slobodan Bajić i Veljko Vlaković koji se nalaze u kampusu. Uvijek su najpopularniji. U naše vreme. A 1860 dinara su domovi prve kategorije, to su na Limanu što se pomenuli A, B i C i zovu studenti, popularno sajmište 23. oktobar, neka smo ih zvali Cesarec i Feš Klara. Tu svaka soba ima svoju terasu, svoje kupatilo, sve su sobe dvokrevetne, tako da je malo konfornije, ali i dalje studenti više vole druženje u Bajiću i u Veljko Vlakoviću. Kažem, to je cena sasvim, sasvim pristojna i bitna za kućni budžet. Sem toga, svi studenti koji ne stanuju doma mogu da se hrane u studentskom centru. Zamislite, doručak je 41 dinar, to je jedna kifla. A ipak je sigurno se hraniti kod nas, zato što ta hrana da bi došla na vaš sto prođe mnogo provera. I za te pare mislim da je stvarno povoljno. Ručak je 70 dinara za ručak od supe, salata i deserta na kraju. Mislim da je to uvek više vrsta jela. Mislim da je to isto dobro i večera je 50 dinara. Tako da za roditelje, za kućni budžet mislim da je to sjajna stvar. Kažete mi, u naše vreme je bilo dosta ilegalaca i to je bilo ovako simpatično i popularno. Ali su bile i mirnija vremena, drugačije smo se ponašali nego danas se ljudi ponašaju, pogotovo mladi. Nismo bili hiperaktivni u tom smislu da se pravilo toliko gluposti koliko danas, nažalost, je prisutno na javnim mestima. Sad je prosto nemoguće da imamo ilegalce. Biti ilegalac bilo je veoma i simpatično i zanimljivo i korisno na kraju krajeva. I niko nikom nije smetao. Tako je. Svi su završili fakultete. Jeste. Pa da kažem, sada je gotovo nemoguće biti ilegalac. Ulaz u dom je sa čipovom karticom. Vrata se otvaraju ako imate karticu, ako nemate karticu ne možete ući bez javljanja portiru koji će vam otključati, a da biste ušli, a da se javite portiru, pitaće vas zašto ulazite. Tako da je gotovo nemoguće biti, naravno studenti, ko studenti, verovatno uvek neko se malo i provuče, ali se mi trudimo iz bezbednostnih razloga, ne ništa drugo, posebno sad u doba korone, da niko ko nema karticu ne može da uđe. Tako da mislim da je sve teže biti ilegalac. Znači, bezbednost je na zavidnom nivou, očigledno i trudimo se. Pogotovo u današnje ovo vreme. Sve sobe na prvom spratu jednog od najstarijih i među studentima, kako ste rekli, najpopularnijih studentskih domova, Slobodan Bajić dobit će nova sobna vrata. Radovi vredni 12,8 miliona dinara, koji obuhvataju demontažu starih postavljanja novih sobnih vrata, finansira Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. U domu Veljko Vlaković okrečit će se, kažete, 22 sobe. S tim što će u studentskim domovima Slobodan Bajić i Veljko Vlaković biti uređene i terase u vrednosti od 1,7 miliona dinara. Koliko mi je poznato, radovi koji će biti izvedeni u Bajiću i Vlakoviću nisu jedini tokom leta koji je na izmaku koji će sve još radovi biti izvedeni i u kojim objektima studentskog centra, po vašim informacijama. Pa vidite, ovdje... Vidim da su značajna sredstva. Pristojna sredstva, ukupno mislim, negde oko 46 miliona je opredeljeno ove godine za adaptaciju, renoviranje i sređivanje od studentskih soba do studentske menze, tako da mislim da je to jedna pristojna cifra. Izvinite, Lazari, samo recite, koje još sredstva, ko je finansirao sve Ministarstvo prosvete? Pa imamo i pokrajinska vlada, a isto tako i svojih sredstava, neke stvari, posebno tog ta krečenja sanitana, kako mi zovemo soba. Neke sobe koje su oštećene, sad preko leta imamo šansu da to vidimo i njih krećemo. Ne ceo dom, pošto bi to bila ogromnija mala investicija, nego samo po potrebi, kako da kažem. Ministarstvo najviše finansira. Znači, isto tako radimo u Slobodanu, u domu B, što bi ja rekao. U domu B radimo kupatila, u domu A radimo kupatila, tako da krenuli smo sa gornjeg nivoa, to je završeno, pa idemo sad na treći sprat i svake godine po jedan sprat, tako da postupno se renovira, kako da kažem. Jedna od većih investicija je naravno i velika menza, menjaju se sve kompletno pločice u salama za ručavanja,
ručavanje i ovaj kreće se zidov. Inače, to, restoran se posebno svake godine obrati pažnja njega zbog toga što se služi hrana. Svake godine se bitno ulaže u restoran. Da, naravno, zbog higijenskog minimuma i sve ono što mora da se obezbedi. I uvek je to u Novom Sadu bilo na visokom nivou i retko se kad moglo čuti da je bilo nekih incidentnih situacija u restoranima, što kažu studentskim domova. Da, mogu da vam kažem, meni će ovo biti 20. godina da primam brucoša, 20. generacija, no mogu da kažem da nisam za svo to vreme na svu sreću imao prilike da uvidimo neki problem u što tiče iskreno. Da, time se možemo pohvaliti. Nija se nešto ne sličam, to kažem, mada imam... U Beogradu je bilo. U Beogradu je bilo, eto, Novi Sad je bio uvek grad, što kažu, kulture, ako ne zvanično, ali sad barem zvanično. Sad ne smijemo to sebi dozvoliti. Već ste izvršili jedan deo radova vredan 3,1 milijarda dinara na sređivanju restorana 2, kako ste rekli, popularne velike studentske meze koje se odnose na krečenje farbanja, zamenu podnih pločica, a u zameni vrata na toaletima i ekonomskim ulazom veliku mezu investirano je negde oko 1,5 milijuna dinara. Ko je to pomogao? Ja koliko sam shvatio, mada nije to deo posla koji radi, mislim da je pokrajinska vlada odobrila tih 1,7 milijuna za sređivanje. Dakle, u odnosu na protekle godine, jeste zadovoljni sa investicijnim održavanjem? Naravno, izuzetno. Mislim da studenti svake godine, a posebno ove godine kad se vrate u svoje sobe i kad se vrate u menzu, da će primetiti da smo preko leta nešto radili i da će im uslovi biti prijatniji koliko toliko nego ranije. Mada smatram da u Novom Sadu uslovi su sasvim zadovoljavajući za život studenta. Govorili ste, već ste spomenuli vezano za ishranu studenta u Novom Sadu, organizuju se studentski centri Novi Sad i u sledeća 3 studentska restorana. Mihajlo Pupina 20, dr. Sime Miloševića 4 i Valtara Perića 5, je li tako? 3 studentska restorana imamo. Šta su u obavezi da poseduju studenti koji koriste usluge ishrane koju pruža studentski centar Novi Sad i gde se izdaje identifikacijama dokumenta? Šta sve moraju da imaju? Čisto da malo poručimo i brucošima koji dolaze u septembru mesecu, je li tako? Oktobra, odnosno 1. oktobra. Pa samo da vam kažem, sada radit će samo velika menza, s obzirom da je smanjena i potreba zbog COVID-a i zbog toga što mnogo manje studenta ne borave po čitav dan svi ovde u Novom Sadu. Znači, samo velika menza će raditi, ostale dve ne, dok se ne izgradi nova menza. Studenti koji žele da se hrane kod nas izvade identifikacijsku karticu, kako god je nazovemo, znači sa njom kupu imamo i aparat da je mogu da kupe doručak, ručak, večeru, tako da mislim da je to jedino što im je potrebno, znači da su na budžetu Republike Srbije i da donesu uverenje da se njihovo školenje finansira sa budžeta Republike. I da dobiju i žeton za ESAG. Kupuje se da za ESAG. Na koliko obroka imaju pravo studenti čije su studiranje finansira iz budžeta? Na koliko studenti čije je prebivalište u mestu studiranja, odnosno u Novom Sadu, i na koliko obroka imaju pravo studenti koji sami finansiraju studiranje? Kažem odmah, studenti koji sami finansiraju svoje studiranje mogu da plate, ali po ekonomskoj ceni, ne po ovoj regresiranoj koji studenti koji su na budžetu, tako da su te cene nešto drugačije, a studenti koji su sa teritorije grada Novog Sada imaju pravo na ručak svakodnevno, dok ostali studenti sa budžeta imaju pravo u doručak, ručak, večera svaki dan. Da li se neiskorišćeni obroci mogu preneti u naredni mesec i da li preneti u treći mesec ako se kartice ne koriste mesec dana? Je li to uslov da se može i u treći mesec preneti? Kako to regulisati? To je sad finansijski zaduženje. Znači, kao na kartici za bankomat. Vi koliko imate novaca, toliko možete koristiti. Znači, nije problem. Ako ovaj mesec ne potrošite, možete i naredni mesec. To uopšte nije problem. Pojednostavljam sad sa karticama i pojednostavljam to, kako da kažem. Neće vam propasti nijedan obrok ukoliko imate na računu. Na osnovu zakona o učeničkom standardu, pravilnika o smeštaju ishrani učenika i studenata i rešenja od 25. maja 2021. godine, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja je raspisalo konkurs za prijem studenata visokoškolskoj ustanovi u Republici Srbiji u ustanovi za smeštaju ishranu studenata za školsku 2021. i 2022. godinu.
pod određenim uslovima koje sad ja ne bih nabrajao. Vi imate vodič za studente za 2021. 2022. godinu koju ste oštampali. Kažete šta ima, šta sadrži ovaj vodič, koji ste inače objavili i na vašem sajtu, koliko sam vidio. Pa mi već godinama, znači, pokušavamo da približimo studentima, posebno brucošnim studentima prve godine koji prvi put dolaze i u Novi Sad i ovde da studiraju sa ovim našim vodičem, svake godine izgleda malo drugačije, znači, da im što više približimo i uslove konkursa, šta im je potrebno, a tu su i slike i podaci o svim domovima u našem sastavu, gde mogu da vide i kako izgledaju sobe, koji su smeštenje naših kapaciteti, tako da, kažem, da malo i približimo. Znači, konkurs koji je raspisalo ministarstvo za prvu godinu počinje od predaje dokumentacije, počinje od 1. septembra i traje do 15. septembra, 15 dana, sasvim dovoljno vremena da studenti prve godine konkurišu. Znači, šta im je neophodno, najbitnije je da donesu uverenja iz srednje škole, u stvari to su ne diplome, nego svedočanstva iz sve 4 godine srednje škole, što se i najviše bode njihov uspeh u srednjoj školi. Zatim, potrebno je s fakultetu da nam donesu jednu uverenje da su uopšte upisali fakultet i da se njihovo školovanje financira iz budžeta Republike Srbije. I kod nas ima jedan mali obrazac koji popune kao zahtev za smešta u studentskom domu. Posle 15 dana, znači, izlazi naša preliminarna rang lista, pošto nama konkuriše, da kažem odmah, oko 1000 studenta prve godine, mi možemo 40% da ih primimo, znači negde oko 400 na kraju bude primljeno. Tako da, velika je konkurencija u Novom Sad, pričamo za Novi Sad, Zrenjanin, Sombor, nešto drugo. Da, velika je i navala na kraju kraja, sad kad je Rijen, dođemo i sad, tako da, dosta studenta ostane bez mesta, zato spominjem da je uspeh u srednjoj školi jako bitan. Isto tako, potrebno im je uverenje o materijalnom statusu, što bi mi rekli, znači, prosek primanja u porodici po članu domaćinstva za prvih 6 meseci. To vade u svojoj opštini i to nije neki problem. I tu se dobija jedan bod, ali nekad i ta jedan bod bude jako bitan u vašem rangiranju. Da bude iznad crte. Da bude iznad crte, da. Ukoliko neko ne bude iznad crte, ima i druga šansa za one studente koji su, nažalost, mi zovemo društveno osetljive grupe. Znači, ako je neko bez roditelja ili bez jednog roditelja, za studente pripadnosti romske nacionalne manjine, i za studente, rekovalescente studente koji su narušenog zdravlja, kako da kažemo, oni posle toga, ako su ispod crte posle 15. septembra, imaju rok od 8 dana da dokažu pripadnost nekoj od tih društvenih osetljivih grupe sa nekim dokumentima, kako da kažem. I tada se formira nova lista, u principu imaju ponovo šansu da budu primljeni, kako da kažem. Ustane u okviru svojih smeštaja kapaciteta do 10% od raspisanog broja. 10% izvedno to su rukove. Osetljive društvenih grupa, tako, znači, još 10% bi mogu. Kažete mi, za studente svih ostalih godina, od 16. septembra do 1.11. Do 31. oktobra, da, teoretski. Da, teoretski, to je kad počinje školska godina, je tako. Tako je, znači imaju još koji ispit, rok šansu da polože neki ispit da lakše konkurišu. Recite mi, sad već studenti polako dolaze, ove koji su prijavili da naredni ispitni rok. Stanari kad ulaze u svoje sobe? Tu oko 20. augusta? Od 21. zvanjuša, mada je to subota, znači neće biti problem da neko dođe i subota, nedelju, radit ćemo. Ko želi da se vrati u svoju sobu, na svoje mesto, dolaze u svoj kret, bukvalno, kako da kažem, samo što će primetiti da smo malo sređivali i u principu vraća se svako na svoje mesto od 21. augusta po potrebi. Ako neko nema potrebu, doći će kasnije. U principu imaju mogućnost od 21. augusta. Da. Broj raspoloživih mesta je 2654. U Novom Sadu. U Novom Sadu, a u Zrenjaninu 208 i u Somboru 143. Kakva je situacija u Somboru i u Zrenjaninu? Je li to zadovoljava? Rekli ste... U Somboru, kažem, čak i ne popunimo da sva mesta. Prošle godine mislim da su 3 ostale slobodna. U Zrenjaninu je to mali broj ostane bez mesta. Mali broj, tako da je, ali ipak kažem, nekad je dobro da bude zdrava konkurencija, nije dobro nikad svi dobiju, mislim, moje mišljenje. Tako da mislim da je u Zrenjaninu to sasvim zadovoljavajuće. U Novom Sadu je stvarno neophodan i dom i menza. Nastavljate li sa strogim primjenom anti-covid mera kako biste spremno dočekali jesenji povratak studenata i u kom obliku?
Pa vidite, kao što sam rekao na početku, mi smo zadovoljni kako smo prevazišli problem koji je bio u prethodnom periodu, međutim, da bi to tako nastavili, sada, kada su nam otišli gosti Egzita, radimo dezinfekciju svih naših objekata od sobe do sobe, znači, priprema je u tom smislu da ponovo ćemo staviti nove dezobarijere, dozere za higijenu ruku, to jest za dezinfekciju ruku, maske imamo dovoljno, mislim čak da smo prošle godine možda bili tu i najjači, imali smo 40.000 maski na broj naših studenta, to je stvarno izuzetno dobar broj. Tako da se nadam da ćemo i ove godine uspeti da obezbedimo, na portinicama stoji kome zatreba može da uzme. Obavezno je nošenje maske u zajedničkim prostorijama, obavezno je nošenje maske prilikom ulaska u dom, ali naši studenti su već naučili, znate kako bude simpatično kad vidite, idu dve devojke pričaju, dođu do ulaza, vade iste obe maske i tada ulaze u dom. Znači, postoji već svest, već su naučili da je to ono nešto što moraju i što nam nekako garantuje da možda možemo mirnije očekivati ovu jesen. Na kraju kraja to se od njih i očekuje kao budućeg akademskih građana. Tako je. Treba da se razlikuju od onih koji nisu u dovoljnoj meri informisani ili obrazovani. Rekli ste, koliko sad imate, samo da kažem realizatoru da može da uključi gledalac, molim se da objavite telefon, koliko neko ima želju da postavi pitanje i da komentar, gospodin Lazarević je tu na raspolaganju, vezan za ovaj temu koju večeras obrađujemo. Izvolite, javite se, dajte svoj komentar. Rekli ste da sad, za sad, koliko imate studenata već da su tu ili su sve vreme bili? Oko 200 preko leta da je ostalo ovde. Znači 196, mislim da je tačan broj, oko 200 studenta koji su u domu na sajmištu i u 23. oktobra. Na sajmištu je ostalo dosta studenta medicinskog fakulteta, njima ispitni rok, kažem, ovo je malo specifično. Počinje već 16. A među vremenu su imali neke vežbe po bolnicama starije godine, tako da je dosta studenta imalo obaveza da ostane. Ali, kažem, na svu sreću nemamo trenutno nijednog zaraženog, nadam se da će tako ostati. Jeste li se bavili nekom analizom, obzirom da ste pomoćni direktora, baš upravo iz ovog dela, vrlo važnog, što kažu, da ne kažemo najvažnijeg što se tiče sektora samog studentskog centra. Koji je odnos studenta koji boravi u našim studentskim domovima Novosađana, koji je odnos iz drugih gradova Srbije i koji sve iz drugih susednih zemalja. Da, analize se rade svake godine, da vam kažem. Imamo čak i obavezu prema Zavodu za statistiku da te analize radimo. U poslednje vreme tendencija, trend ili kako god da to nazovemo je da najviše studenta koji borave kod nas su iz Vojvodine. Znači, čak mislim negde 70% da je studenta iz Vojvodine, a ostalo je Republika Srpska, uže Srbije i naravno i Crna Gora. Ali 70% otprilike iz Vojvodine, znači da gravitiraju svi prema Novom Sadu. Koliko stranaca imamo i šta što kažu? Imamo stranaca, to je najviše po državnim ugovorima, međunarodnim sporazumima i oni su nam svi u domu sajmište. Imamo ih sa svih strana, da ne kažem, Kineza ima stalno, iz Nigerije imamo ih sa svih strana. Kao nekad? Ne baš kao nekad je bilo crnačko krilo, što se šali, pretpostavljam da već znate, ne toliko sad. Da. Mislim da je negde ove godine bilo 30 ili 32 strana državljana na razmeni, ali imamo naravno tu i druge profesore koji dolaze gostujući na filozofske fakulte, dolaze lektori, njih između 9 i 12 kako koje godine, koji su najčešće iz Češke, Poljske, valjda zbog srpskog jezika, studiranje srpskog jezika i oni su nam redovni, kako da kažem. Ali u principu ima stranaca. Ja sećam jednog drugara iz studentskih dana što kažu Paul Senghor, još jedno prezime imao. Ovo ne mogu da setim iz Dakara, iz Senegala. To su lepe uspomene i oni se brzo uklapaju u naš sistem, a zahvaljujući naravno nama, pošto smo i narod koji je ipak prijemčivi, koji poštuje gosta, da kažem, i na privremeno je i na duži period, tako da sigurno je da vole da kod nas ostanu. Drago mi je tako. Da, u svakom slučaju, da i ostavimo u divnim uspomenama kod tih ljudi. Recite mi, što se tiče kadrova, situacije, imate li, jeste zadovoljni sa kadrovskim situacijom u samom centru? Je li imate dovoljno zaposlenih, kuburite li tu vezano za neka ograničenja od strane
Naravno, imamo, resornog ministarstva. Imamo kvote koje možemo da od strane ministarstva koje možemo da vršimo uposlenje ljudi. Ono što je meni baš za moj sektor interesantno, stalno nam fali žena, što mi kažemo higijeničar ili spremačica, kako jednostavnije da kažem higijeničarki. To je malo plaćen posao, a ipak odgovoran i težak posao i stalno smo u manjku, deficitu to kadra. Naravno i majstora u radionici, pravi majstori su svi u principu zbog nekih, iz nekih drugih razloga otišli izvan zemlje, tako da i majstori su deficitarni u principu. A ostalo, naravno, pravnika imamo, to hvala Bogu ima svud. Da. Takozvano neprofitnog kadra. Profitan je kadar, svaki kadar, ako nešto vredi i nečemu, što kaže, ako doprinosi, mada mi to kažemo neprofitan. Kažete mi, što se tiče obima poslova, znači, 8 domova, je svuda, što kažu, zastupljen kadrova po sistematizaciji, osim što spremačica nedostaje, što tiče vaspitača i šta sve imate? Da, mi imamo svakom domova, znači upravnica doma koji je odgovoran za funkcionisao celog doma, on ima svog stručnog saradnika, kako mi to nazovemo, u principu to studenti mi zovemo zamenike. Samo što se naziva tako. Imamo domara koji vode račune i uglavnom su to već ljudi koji duže godine rade i koji dom poznaju u dušu od svake sijalice, što bi rekli, i naravno te higijeničarke. Tako da što se tog tiče popunjenosti, mislim, sasvim zadovoljajuće. Sedma stručna sprema je potrebna za upravnike i za stručnog saradnika. Imamo sad malo i obnovljeno kadra, malo mladih ljudi, tako da živi organizam. Šta bi posebno da istaknete, da naši gledalci čuju i da prenesu deci koje se upisuju na fakultet vezano za ovaj konkurs? I ja ću da skrenem pažnju samo, dragi gledalci, da ove večerašnje emisije biće objavljene na YouTube kanalu, tako da će moći da pogledaju ostali zainteresovani koji žele da se upišu, odnosno na fakultetu univerziteta u Novom Sadu, odnosno žele da borave u domovima, jer imali smo već pitanja, zovu iz užeg dela Srbije da pitaju kakva je situacija, imate li poznanstva i tako dalje. Još uvijek misle ljudi da to može preko veze da se obezbedi dom, međutim, naravno da toga više nema i da postoje određena pravila kojima se mora, što kažu. Pa vidite šta bih rekao, ko želi da studira, a ko nije iz Novog Sada, šteta bi bilo da ne živi u domu i ne hrani se u studentskim menzama, zato što je to jedan specifičan način života. Upoznat ćete možda kuma, kumu, prijatelje za ceo život, ali nije samo fraza, nego hoću da kažem, taj način života čuće se, i ako niste na predavanju čuće, znaćete šta se dešavalo na fakultetu. Mislim da to je jedna velika prednost, sve naravno druženja koje u domu ima ipak jedna jako bitna i dobra stvar. Naravno, zato su tužna deca koje nisu uspeli da se upišu na budžet, samim tim ne mogu biti ni stanari studentskih domova, međutim, mogu, je li tako, kod vas da se hrane i ako dođu u Novi Sad, ovo kako ste objasnili, po povoljnim uslovima, što kažu ako moraju ići u privatnu kiriju i da to nije uopšte skupo. S obzirom koliko su stanovi ovde u gradu, mislim da je ipak studentski dom... Da, naravno, to je bez premca, nego govorim za ove koji neće moći da se... Da, na budžetu, da. Koji nisu na budžetu, nego bit će dosta i samo finansirajući studenta koji automatski idu ispod crte, onda moraju negde stanovati, ali barem mogu da se služe studentskim restoranima. Da, mogu, naravno, da. Po povoljnim uslovima, to čisto ono što kažu da znaju i da im se skrene pažnja. Gospodin Lazarević, recite, imate li još nekih, što kažu, informacija koje mislite da bi trebali pružiti našim gledalcima, odnosno budućim studentima, brucošima, budućim stanarima i vašim sadašnjim stanarima, starosedeocima u domu? Da, naši sadašnji stanari već znaju sva pravila, nadam se da će nove generacije koja dolazi ove jeseni se pridržavati svih tih pravila, posebno zaštitnih mera koje su, iako se toga budu pridržavali, da ćemo prevazići problem koji je ponovo u najavi,
što se tiče obolelih od COVID, tako da se nadam da će poštovati i oni koji dobiju dom poštovati ta pravila bez naših upozorenja, a druge strane ovlačeni smo i da one koji ne poštuju, nažalost, imamo pravo i da ih iselimo. Tako da, postoje određene sankcije koje moraju da se primenjuju. I toga treba da budu svesni. Nadam se da neće biti takvi slučajevi. Nije bilo prošle godine. Ne, prošle. Uglavnom, kažem, već su sva stari stanovi, već su svi navikli da je to tako i naučili su. U menzu nećete vidjeti da je neko ušao bez maske, ne postoji. Mada mi ispred menze imamo čoveka ispred menze koji stoji i koji opominje, ali nećete vidjeti da je neko bez maske. Jednostavno više naučili su, više niko ne dolazi bez maske. Što je dobro, mislim, kako da kažem. Naravno, imate li informaciju o vakcinaciji studenata, barem ove što se, kako je tu situacija? Pa imali smo jednu akciju, mislim da je to bilo početkom ili krajem maja ili početkom juna. Veliki broj studenata se tada u toj akciji kod nas u domu Slobodan Bajić je bilo stacionirano vozilo gde su studenti mogli da dobiju vakcinu. Akcija je trajala, mislim, čitave nedelje i bilo je dosta studenta koji su se odazvali, ali, kažem, posle toga, kao da oni koji su htjeli vakcinisati se, ovi što neće, jednostavno ih je teško naterati. Mislim da postoji mogućnost i druga, ali to zavisi od nekih drugih ljudi, od ministarstva ili nekog drugog, da kolektivni smeštaj podrazumeva i malo kolektivne odgovornosti. Kažete, planirate tu akciju sad na početku školske godine? U toku septembra ili početkom oktobra kad se studenti malo vrate, da. Da, onda se organizujete opet tako da će imati prilike. Da, u dvorištu. Malo smo mi i lenji da odemo i tako dalje. Da, kad vide u dvorištu stoji i kombi i da se tu može dobiti vakcina, opet je malo i postaknemo, kako da kažem. Da, da. Pa eto, ja bih želeo, što kažu, poručim da nemate problema i da ova prokleta korona smanji svoj tempo i intenzitet i da nećemo imati potrebe za svim ovim večerašnjim pričama vezano za prevenciju i ostalo. Da ta deca počnu na miru da, što kažu, se obrazuju. Da neće morati da idu na online nastave i šta ja znam. Mislim, to je već, što kažu, pokazalo se dosta sa velikim nedostatkom. Ako imate neku poruku, izvolite, ako ne, da zaključimo sa emisijom. Mislim da smo dosta stvari vezano za Studentski centar Novog Sada informisali gledalce. Svi koji budu zainteresili mogu kod nas dobiti besplatno primjerak u doktora Sijem Milošević, broj 4 u studentskoj službi, tako da mogu to... Sve informacije tu imaju, znači vodič za studente 2021. 2022. godine. Dakle, gospodine Lazareviću, ja vam se zahvaljujem na gostovanju večerašnjoj emisiji vezano za smeštaj ishranu novosadskih studenata i poboljšanje uslova stanovanja u studentskim domovima u Novom Sadu, Somboru i Zrenjaninu. Hvala vam na gostovanju i ukoliko bude, što kažu, interesantnih tema, nadam se da ćete nas pozvati, obavestiti. Mi uvijek želimo da ispratimo događaje na vreme i kvalitetno i da ćete biti gost u narednom nekom periodu, kraćem periodu, kada ćete možda dođete da kažete evo, obezbedili smo mogućnost da se gradi još jedan most, dom studentski, znači 9. u Novom Sadu. Da. Hvala vam na interesovanju za ove naše probleme. Dakle, hvala i vama. Dakle, dragi gledalci, ovim i završili sa večerašnjom emisijom. Hvala vam na pažnji. Možete sutra pogledati emisiju u repriznom terminu u 20.15. Kao što sam naglasio, i preko YouTube kanala mogu da se interesuju i informišu šta smo pričali večera sa gospodinom Stevom Lazarevićem, pomoćnikom direktora za smeštaj u Studentskom centru Novi Sad. Želim vam ugodan vikend. Do gledanja iduće nedelje, nadamo se, u zdravlju. Čuvajte se, čuvajmo jedne druge. Situacija, eto, nije baš onako kako smo očekivali da će se desiti nakon što kažu ovog letnjeg perioda. Situacija sa koronavirusom nas tera da morat ćemo i dalje preventivno da delujemo i da se sami čuvamo i da čuvamo svoje najbližnje. Dotle želim vam laku noć i prijatno večer.